Dobar dan i dobrodošli na Jadranski sajam. Vaš ime, prezime, firma, funkcija i koga predstavljate? Predstavljamo, naša firma je Apija Trade i ime je Mitrović Igor, predstavljam svoju firmu, to je moja firma. Iz Budve. Tu imamo neke apartmane, bavimo se turizmom, malo imamo i nautike, imamo neke čamce, tako da vozimo turiste. Uvoznici smo ove plažnog programa koje predstavljamo po Crnoj Gori za plaže, malo vodonepropusne torbe, tako te stvari za zaštitu mobilnih telefona. Čiji je čamac? Čamac je italijanska fabrika iz Kine. Jer imate sa njima dogovor na neki kontrakt? Imamo neki dogovor, imamo par komada čamca, imamo dva u Srbiji na Savi i imamo dva ovde u Crnoj Gori. Tako malo vozimo turiste. Koja je cijena ovog čamca? Cena ovog čamca, ovaj čamac je bio 4 sezone u vodi po 2 meseca. Tako, cena mu je 20.000 eura, sve sa prikolicom, sa motorom i tako. Najljepša vam hvala. Hvala vama.